Messi, amigo! Messi, lepi! Pa gde si lepi, čoveč? Od kad te nisam... Od kud ti? Mile je ostao na usavršavanju, znaš. Pa mene je poslao da ga ja menjam. Hvala Bogu više da je rešio završi tu školu. Pa mi, ja sa peticom završio, da. Nemoj da me zezam. A Mile još uči. Ja, fenomenal. Isto. Kako si mi ti inače? Dobro. Jeli, kaži mi, si rešio problem treće, brate. Čekaj, bez. Pa ti voliš da... Rešavaš ukrštene reči. Ti nisi znao? Ne. Ja sam čeče stručnjak za to, znaš šta? Ne mogu reći, svaki dan rešavam neka važna pitanja svetska i mora se opustim uz nešto. Ja ti onda uradim 40 klekova, pa navalim na tu krštenicu, posle spavam ko beba, razume? Veso, tako ja isto sam noću u sobi obožavam te, znaš. Ali ovo, ovo ti nije tačno, ovo horizontalno. Planina u Turskoj. Kako nije, Arafat, sve se uklapa. Nije, Veso, izvini što ti se mešam, nije Arafat, nego Ararat. Nemoj da lupetaš kakav Ararat, onda je ovo, ovde smrtonosna bolest nije fak, nego je rak. Eto, vidiš, nije. Ma dobro, kakve veze ima? Šta si donao? E, vidi ovako, ovo je za našeg gospodina Peje. A jest, to je ono što naručio čovjek. A ovo ti poslali tvoj odozdo autobus. Jao, stric mi, znaš šta je ovo? Čačanska škija. On sam gaji tamo na polja. Vidi, poslao mi rasad, lutka moja. Vidio. Znaš ti kako to miriše, čovjek? Jao, kako miriše. To nije običan duvan, to je neki... A vidiš, ima i suva varijanta. Vidi, jao, kako to... Da, da, to suši u braniku od Mercedesa, znaš. Fantastično. Molim te, Veso, moram da idem, da se čujem i sa Miletom, a imam i vožnju, znaš. Slušaj, puno pozdravi Mile. Hoću. I kaži mu samo za ono dole, znači on. Dobro. Samo nek pije onaj čaj što sam mu dao i to će bude sve ko rukom. Veso, molim te, nemoj da se ljutiš ovo Arafat. Ne ljutiš, pa dobro, treba da se pomognemo malo. Nije tačno, znači. Pogotovo što ti sad imaš i školu. Petica, e, petica na petica. Ajde, čao, čao. Svaka ti čas. Dobro, 50 godina završi osnovnu školu napokon. Poklonjenom se u zube ne gleda. Poklonjenom se u zube ne gleda... Zecu. Jutro se budi. Za mladih doktora mali svet pun radosti slatki grej i ludosti mali svet pun radosti na našoj maloj klinici Jesmo li svi tu? Gdje je Mirko? Nema ga još. Nego avion je trebalo da sleti pre sat vremena. Pa dobro, da li se uopšte javio? Nije. A misli li on da dođe na posao? Pa ko bi vodio ambulantu da on ne dođe? O, lako bi mi našli zamenu. Recimo doktor Butina. Ne, ja mislim da je on ipak malo prestar. A, pa onda bi mogli da pozovemo doktorku Fridu. Da ne bi ponovo zvali doktorku Fridu. Nema šanse. Ona je, mislim da, juče imala let. Ajde, hvala Bogu.
Pa šta, nije bilo valjda toliko strašno? Ne, pa šta bi bilo strašno da te neko maltretira od jutra do mraka, a pored sebe ima nekakvog ogromnog prevodioca? I ja bih se bojao. Ne, ne, ja mislim da se njemu to čak i dopalo. Ja daj, molim ti, Lili, ajde. Pa šta je, muškarcima se to sviđa da ih žene jure, a onda se pravi nešto kao njao, nemo, jel tako primario se? To je za mene pluskvamperfekt. Davno prošlo vreme. Oko vas se nikada nisu žene svađale? A jesu. Kad sam imao 4 godine, moja mama i baka su se posvađale kad je trebalo da me krste. E, nisu mogle da se dogovore oko imena. A oko prezimena su se složile. U svakom slučaju, meni je to sa Fridom bilo strašno. Ko zna, hoće li se to ikada ponoviti? Ako mi bude potrebno, znam kome ću se obratiti. Slovenački porno glumac Vinči. Leonardo. Idi, Mirko, čoveče, preplašim. Vratio si se. Uđu, bredo, ali me uplaši. Jao, majke mi sam mislio da ćeš da ostaneš tamo zauvek u toj Americi života. Znaš da si nas svima nedostaje, majke mi. Ne samo tvoje devojice, nego brate i nama. Dobro, i meni je drago što se vratili. Šta ste donao, majke? A, to su pokloni. Pokloni? Yes. Jesi meni nešto donao, ej? Pa šta? Izvini, ja ko dete, se radujem. Evo, ovaj nije pao, to je dobro. Daj, čekaj, stani. Samo da vidiš. O, evo ti ovaj ovde. Daj. Ej, čekaj, stani, stani. To je od gospodina Pe... Ovo je od gospodina Pe. Dobro. I ovo ti je isto. Je li je se završio sastanak? Nije, nije još završio. Je li da te pita, majke? A? Jesi sreo nekog... Indijance. Indijance? Da. Što bi da ti dupe glanca? Ne, ne, ozbiljno te pita, pravi. Trojicu sam sreo i svi su pitali za tebe. Pravi Indijanci. Pravi. Zezaš. Čoveče, pravi Indijanci. Jesu ovaj, jesu urlali, jesu te boli nekim nožem? Nisu, ništa. Jesu udali sekir? Ajde, pšš. Vidite ko je nama došao. Dobar dan! Pipica, pipica, pipica! Pa daj, šta se pravi? Pa dajte, jesmo kolektivine, nismo. Da. Dobrodošli. Pa ste frizura? Čekajte, neku fali, ha? Ma Šaran još nije stigao. Šaran, onda neće dobiti poklon. A, to smo mi dobili! Evo, ovako. Premario se za vas. Opa! Ja, prava indijanska lula. Jeste. Ko, ovo je za tebe. Znam da voliš da si petao, pa... A je, pa našta ja tebi ličim. A? Sad bar da se kitiš svojim perima, ne tuđim. E, gospođice poslala direktorko, ovo je za vas. Za mene? Da. Da vidimo šta je to. Da vidimo šta je to. Mogu da vam kažem, to je izuzetno lep kajš od zmijske kože. Jau! Šta je? Ja se bojim zmija. Zašto? Ova zmija je davno već sve svoje izujedala, a? Osim toga, kad bi zmija vas ugrizla, crkla bi. Zmija! Ali ja se stvarno bojim zmija! Znate, prema Freudovoj teoriji, to je zapravo strah od penisa. Ma ostavite me na miru, ja se ne bojim penisa! E, kad smo kod penisa, šta si meni done? Za tebe nešto najteže. Poteško, Boga mi! Šta je to? Bravo, šta je? Yeah. Wow! Čoveče! Bumerang! Ne. Pokvareno, ne vraćam se. Zato što nije bumerang, nego je tomahavk. E, ovo je za Šarana. Šta je to? Torbica za telefon od zmijske kože. Jeli! Šaranu torbica za mobilni, a meni je perjanica. Pa šta je to? Pa daj, molim te, pa nije stvar... Mogu si meni nešto praktično. Stvar je u simbolici, a ne u praktičnoj vrednosti poklona. E, jeli, jesi ovo kupio pravi indijanski? Pa nego šta sam, u indijanskoj radnji toliko je bila gužva, ali nešto su bili čudni, žurili su, znaš. Izgleda su dobri biznismeni, pošto i ovde piše Made in China. Ovo je cinec-kijanski. Da, samo da ti kažem, poklonjenom konju se u zube ne gleda. Konju? Molim. Pa konju! Ja sam mislio da je zecu. Šta?
Ništa, nešto moje tamo. E, Veso. Ajde, ajde, taj tomahav da damo gospođici Popić da se može braniti od eventualnog napada penisa. Fifice, a gde je moj poklon? E, za tebe prvo poljubac. Da. I? Onda? Da. Onda? Ja lično. Opa! Pa onda super. Ja. Pa šalim se, ima poklone za tebe, naravno. Daj. Čekaj. E, Veso, nemoj da mi... Gde mi je poklon za... Za me. Čekaj, tu mi je poklon. Ne znam da mi je poklon, stvarno. Neka oni pričaju šta hoće, naučit će tebe, Veso, da se vraćaš. Biće od tebe bumerang ipo. Pazi šta ti kaže. Gde si ti smucao do sad? Znaš kad je sastanak završen, čovjek? Zagubio sam mobilni u stanu. Bila mi sinoć neka ženska, pa smo se malo valjali po kauču i ispadne mi mobilni iz džepa. Mali, znaš. Ma nemoj. I zapadne mi za kauč. Ma nemoj. Pa što ga nisi zvao sa fiksnog? A zvao sam ga sa fiksnog, ali ostavio sam ga na vibraciji. Nisam mogao da... Pa si naivan ko moja baba. Tako i ona stavi ga na vibraciju, gurne u gaće, pa se zove sa fiksnog satima. Sve dok nije odlepila jednog dana. A čega je odlepila od vibracije? Ma jok, čovječe. Uzela ga, stavila na vibraciju, gurnula u gaće, pozvala se sa fiksnog i neko je se javio. Možeš misliti šoka njenog, čovjek. Šta će, tako je to. Kad ti je mali, nije dovoljno da vibrira. Mora i da svira. Još ako možda peva... Ja zaista ne znam, likice moja lepa, gde je taj poklon za tebe? Pa jedino mi on fali, ne znam o čemu se radi. Pa dobro, dobro, nemoj sad da se sikiraš. Pa kako nemoj da se... Ja vidim da ti počinješ polako da sumnjaš i misliš da ja tebi nisam. Jel ti meni veruješ? Pa normalno, pa prestani da se brineš. Mislim, ima sad dosta važnijih stvari. Ma jeste, ali ja moram da ga nađem. Maco, moram da ga nađem. Ej, ja sam ti rekla nemoj, mislim... Dobro. Ako misliš sad da ne moraš da se brineš za mene kad sam trudna, strašno se varaš. Da, da. Oprostite, smetam li? Ne, samo izvolite. Ova lula koju ste mi doneli, da li uz nju ide neki, kako bih rekao, duvan ili tako nešto? Pa ide svakako, da. Ona se upravo koristi za pušenje, znate, ali pasite ovako. Koliko sam ja vidio, Indijanci puše sušenu balegu, konjsku, znate. E, ima slučajeva gde puše i sušenu bizonsku balegu, ona se zove bizonka. Mora da je smrdela. Pa da, jeste. A to mi niste doneli. Jao, znate šta, to su veliki paketi, ovako nisam imao mesta. Šteta. Pa, žao mi je. Da. Ali, čekajte, ako neko ima duvana u ovoj kući, to je onda sigurno Vesa. Da. Vesa. Hvala, izvinite. Prijetno. Bizonka, a? Bizonka, da. A što je meni nis donio? Barem bizonke. Velike su ovako. Ma ti si veliki. Dobro jutro, izvinite, ja sam malo... No, nema problema, kolega Šaranović. O, i od danas dan borbe protiv pušenja. A ne, ovo je lula mira, prava indijanska. Hoćete li da pušite malo šit? Neće. Nažalost, kolega Vrabac je zaboravio da donese sušenu balegu. Nema danas govana za pušenje, kolega Šaranović. A doktor Vrabac je stigao, jeste? Da, doneo je i vama poklon, eno ga tamo na stolu. Jo, kako je pažljiv moj mentor. O, gospod, pa gde ste vi? Sad sam teo da vas zove majke mi. Zanima me da mi pomognete oko jednog stručnog pitanja. Slobodno. Kako se kaže mali mozak na latinsku? Cerebellum. Ja pisao parabelum. Sa dva L? A zato neće ni parabelum da mi stane. Hvala. Htio sam da te pitam, da nemaš slučajno duvana za ovu moju lulu? Joj, niste svesni koliko ste imali sreće. Jel? Pa jutros mi stiglo od mojih nule iz Čačka, mog strica mi je. Stigo duvan, neverovatan totalno, on to sam obrađuje. On ga suši specijalnom metodom. Stavi ga u branik od Mercedesa i tokom transporta ga suši. Jer se taj metod izgleda policija ne voli, nešto stalno se od nje krije. A pogledajte, molim vas, kakav je to kvalitet. Pa pomirište samo... Ovo je dok još zeleno. Kakva aroma. Pa predivno, a ovo je osušeno. Mogu da probam? Da, samo izvolite to. Da. E, tako. Da nemaš nešto da zapali? Imam ja, kako ne, imam ovaj paljač. A nećete valjda ovde da pušite u bolnicu? Što? Ministar zabranio pušenje po bolnicu. Ma, Veso, ja sam ovde ministar. Dobro, a samo da znate, sad imamo i protivpožarne alarme ovde. I ne smete da dopalite više od 20 dimova u jednoj prostoriji. Morate se seliti. Što?
dođu vatrogasci, jel? Pa ne, kakvi? Prvo se upali ovaj protivpožarni alarm. I on krene da pijuče, pi, tako jedno 10 sekundi. Da? I onda posle 10 sekundi počne voda iz plafona da prska, užas totalno. Može to negde da se ugasi? Može, jedno tamo dugme. A to, kako da vam kažem, mora odmah, mislim. Znači, ako slučajno aktiviram alarm... U prvih 10 sekundi mora da se pritisne na dugme. Inače krene pi, i ode svi u lepu materinu. Izvinite. Ga poklon od mog docenta. Šta li on to meni kupio? Kako je pažljiv. O, poveza oko. Nije. Praćka. Nije ni praćka. Šta, ovo su tangice. I to od zmijske kože. Još su mi i male. Šta vam je to? Ništa, ništa. Kako ništa? Ništa. Što imate lep kajiš? Zašto vi niste već u ambulanti? Evo sad ću, idem. Ede. Daću ja njima penis! Šta ste rekli? Veso! Nije lep! Veso! Šta ti je ovo? Šta je? Vidi ga! Vidi ga! To ti je gospodin Rudi! Pazi, imao je više sreće nego pameti. Ostao živ. Ajde, molim, pa nije mi ništa, vrati. Čekajte, gospodine, pa ne možete vi tako da govorite nije mi ništa. Moramo prvo mi da vas pregledamo, da mi kažemo da vam nije ništa. Ne, vas dvojice mene nećete pregledati. Vidi ga, Veso, padao mi je 200 metara u dubinu. Ajde ga. Jeli, 200 metara u dubinu propao čovjek. Pa? I živ skroz, ceo, a? Te vidi? Dobro, kako vam kažem da mi nije ništa, ajde. Pa čekaj, čovjek, pa jel... Ja kažem lepo, ne može to tako. Moramo mi da vas pregledamo da kažemo da vam nije ništa. Vi možda imate potres mozga, razumete? Ma, samo vi mene odbežite pa ću vam ja pokazati šta je potres mozga. Ima ajde, potres mozga, sto potres. Sad ćemo mi da vas pogledamo i bit će sve u redu. Ja ću da ga odvezem. Ajde, ajde, nemoj, jel znam da vas... Trg se, Rudi! Kako ne bi znao, čovjek? Možete i dozvolu za... Ja sam majstor za vožnju ovih stvari. Prijatelj, joj. Nemojte ništa da brinete, sad će dođe doktor. 100%. Ajde. Šta je, Veso? Ma ništa, gospodin Rudi je pao sa stene 300 metara dole u dubinu. Pa nije, samo s 200. Samo sa 200. Šta vas boli? Sve. Ovi iz Gorske službe spasavanja tako su me zavezali da me sad sve bole. A lepo sam im rekao da mi nije ništa. U mojoj proceni on ima... Potres mozga. Idem ja, bit će sve u redu. Sad će doktor da vas pregleda. Pa nije pa... Jel vas boli glava? Ma ne, sad mi samo oči boli. Nemoj s tim. Nemoj, ne boli me također, ma pusti. Dobro. Ajde sam. Šta je sad ovo? Dišite. Jel ovo skrivena kamera? Šta ste ometio tu? To je krpica za cvikire. A jel? Aha. Jel ti, mladiću, da pitam tebe nešto. Jesi ti specijalista? Nisam, ali sam na specijalizaciji. A, pa vidim ja. Nego li ti možeš meni da dovedeš nekog specijalistu da me pregleda, znaš, ali bez gaća? Ja mislim, bez gaća tako tu na glavi. Mogu, sad ću da zovem doktora Zeca. Ajde. Dobar dan. Jesi konačno, Sarane? Jesam. E, jesi otvorio poklon? Jesam, ali ja mislim da se doktor Vrabac malo zbunio kad je kupovao moj poklon. A vama što je doneo vama? Meni je... Pa ovo, Sarane! Oho, pa baš lepa perjanica nekako vas izdužuje. Ovako u visinu. Kako misliš izdužuje u visinu? U visinu? Jel to znači kao da sam ja malen? Ma ne, kakvi.
Ili da sam ćelav možda? Ma ne, kako baš imate lepo... Jel ako mi neko kaže da sam mali ili da sam ćelav, taj više nema sa mnom šta razgovarati, jel ti jasno? Jasno, nego mislio sam ako možete pogledati nekog pacijenta tamo. Da me se ne preplaši. Znači, nisam malen? Ma kakvi? Ni ćelav? Ma ni ćelav. A kažeš, ovo me izdužuje? Da, da. Baš u visinu? U visinu. Ovako. Irice, da ste tužni. Jao, gospodin Peju, kako da ne budem tužna? Mene na ovom poslu niko ne ceni. Svi pričaju kako smo mi sestre ravnopravan deo kolektiva, a kad treba preći sa reči na dela, onda... A što niste primili platu? Ma ne, nije to, nego doktor Rabac je došao iz Amerike. I? I svima je donao neki poklon, samo meni ništa. O, dobro, pa nije ni mene donio nikakav poklon. Znam, gospodin Pejo, ali vi ste pacijenta, ja sam deo kolektiva. A, dobro, ja mu ga nekako dođem kao dio kolektiva. A možda je samo doktorima donio poklon? A nije, i Veso je dobio poklon. Ja imam, Miro, za vas jedno iznenađenje za 8. mart. Samo da pođem po njega. Pejo, jo, vi ste tako... Jel srce, gospodin Pejo? A Nino, sjeli ste mi na ruku. Svijete, gospodin Pejo. Ništa, ništa, sjedite mi, ja ću obrnuti ovako sad. Sjel, slobodno, sjedite. Baš vam hvala. Ništa. Pa šta je ovo? Pa jesi mi sad doveli nekog doktora za kokoške? Nekog indijanca ovoga. To je doktor Zec, hirurg. Stric Rudi! Hej! Ako si me obradovao... Čekaj, to strica, no? Pa strica, od mog tate mlađi brat! Drago mi je. Šta se dogodilo? A, pa znaš kako, penjao sam se na jednu stenu, pa mi pukao klin, pa sam pao 200 metara u dubinu. Ništa. 200 metara? Pa da. Pa jesi se polomio? Pa ne, nisam. Ne, ali ovi iz gorske službe kažu 200 metara je 200 metara, znaš. Kaže, dobro da si ostao živ, šta ja znam, ali ništa mi ne bolje, znaš, ja sam pao, ali nisam, ništa bolje. Dobro, dobro, mi na klinici te idemo na sigurno, pa ćemo te slikati, znaš. Ej, pa to bi baš bilo lepo, imam fotoaparat u džepu od ranca. Pa ne tako, vodimo te na rengen, a kasnije i ultrazvuk abdomena. Pa dobro. Rengen nam ne radi. Jao, stvarno. Ništa, striko Rudi, morat ćemo malo sačekati. Šta da sačekam? Kako da sačekam? Pa šta je tebi? Jeste mi poludili sad film? Pa daj, vadi me, vadi. Ne, nestrpljiv, ajde, polako. Sad ne radi, radit će. Čekaj, čekaj. Ko je nestrpljiv? Ja sam nestrpljiv. I to mi ti, ti mi kažeš da sam ja nestrpljiv. Dobro, Striko, ajde. Čekaj sam, mladiću. Znate li ko je najnestrpljiviji čovjek na svetu? Znaš, ovaj ovdje, doktor Veljko Zec. Znaš, znaš, ne činite se da je ovako malo mali, jel? Pa slažeš, pa daj, aj čela, daš, pogled čelu. Možda zato i nosi ovu kokošku na glavi. Malo sad sam. Ej, slušaj, ne, sad da kažem čoveku kad sam počeo. A znaš zašto je slučao? Znaš, kad je bio u pubertetu, prerano su ga obuzele devojke. Dobro. Znaš, pa da, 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 i nije mogao da sačeka, znaš. Zato su hormoni uradili svoje posto tako, metar i šumska jagoda, znaš. Mali, sva mu kosa ispala. Dobro, ajde, sad si ga stvarno pretirao. Dobro, možda, ali malo morao sam da kažem čoveku. Šarne. Ajde, po doktora vraca. Pa dosadan si ko moja mama. Pa nije. Ko da si mi ujaka, ne strici. Pa nije, izletelo mi šta sad. Vrabac, imate malo vremena? Zavisi za šta. Pa, doktoru Zec je došao stric pa da mu uradite ultrazvuk. Ne, familija, pa ti znaš da uvijek prvo familiju sređemo pa sve ostane. I Šarle, dođi vam te pitam, kako ti se dopao one poklon što ti donese za Amerike, a? Na potres, jel? Čekaj, će ga pravo uopšte? Jes. A jes? Jer može ti stane unutra? Može, stane. Stane, cijel, jel? Cijel. Čekaj, možeš lepo da ga zavučiš? Zavučem ga. Aha. E, znaš šta, ja nisam mogao tačno da odredim meru. Ja kad sam te vidio posljednji put da si igraš sa njim, mislim da je to malo... Znaš, ako sad ima dosta prostora okolo, izvini, ja nisam mogao baš... uzmi neki medicinski materijal, puno i to lepo, pa to uvek zna da ostavi utisak, jel? Evo, kaži mi bar hvala, ako ništa drugo. Hvala. Hvala, da. Gde je strica? Da, pa, ajde. Ajde, pa. Nešto? Nije, gospodin Pejo. Gdje je onaj paket? Paket, vidi se, samo ti nudi. Aha, evo.
Evo, a šta vam je unutra? A poklon za Miriću, jedan odjevni predmet koji će joj strašno pristajati. Mislim da će da joj otvori u licu. Lica će da joj dođe do izražaja. Pa bolje bi bilo da je bilo šta drugo dođe do izražaja, samo ne lice. Evo. Pa da. Dečko je, dečko je. Pa dečko. A i prazan mu je stomak potpuno. Čovjek je gladan, sigurno. Pa, ne, ovo je stomak potpuno u redu. E, super, to znači da možete da me odvežete. Ne, striko, ne. Moramo te još slikati. Pa kako kad vam ne radi rentgen? E, Zeko, možda nije loša ideja da zoveš ono tvog iz kliničkog centra. Nego primi časkom da napravi to i gotovo. Odlična ideja. Vravas, voziti njega do Vese, pa Mile neka ga vozi na klinički centar. Bravo, ajde. O čemu razmišljaš sad? Uzmi pomozi, hajde. Hajde pomozi. Hajde. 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 Ne diraj to. Pa ne diraj to, specijalizant. Hajde. Jedan. Hajde. Hajde. 18. Kako se sve vrti? Gde su sad Pink Floydi? Pusti onu ploču, Shine on you Crazy Diamond! Dvadeset... Oh. Idemo na drugu lokaciju, da ne bude pizdarije. Dobro je, sam utila mela malku pizdara. Kako je gospodinu? Ma dobro je, nego gospodin inače stric doktora Zeca, znaš. Stric doktora Zeca? Molim te, zovi mi Mileta vozača. Mora hitno da ga vozi u klinički centar, nama je riknuo rengen. Ne može Mila da ga vozi. Kako ne može Mila? Što? A ne može Mila na usavršavanju, može Lepi da vozi, vidim. Ma kakav god da je Lep, ružan, baš me briga, zove čoveka da vozi čoveka u klinički centar. Aha, a javio se Lepi, znaš da on za jedno sat vremena tek dolazi na neku turu, pa... Sviš, samo čoveka malo da naslavi, ne? Eto, nek ti bude pre ruci, znaš. Dobro, nekako, znaš, samo da ne padne. Eto, tu se neće padne. Eto, molim te. Najvažniji paket iz Amerike mi fali. Gde je to, moram da nađem. A otkud ja znam, čovječe, ti si došao, sve si izručio. Sve sam izručio. Možda je pao dole. Eno ga ode. Vidi ga dole, vidi ga dole. A, eno ga, da bi zapao. Dalje, ovaj? Taj, jao, hvala. E, samo mirno, polako, bit će sve u redu. Vesa je odličan. Pa dosta sam miran. Ja se izvinjavam, ja moram da završim ovu krštenicu. Aj, sad moraš. Šta kaže, 17, horizontalno, čovjek koji popravlja zube. Nesrećnik. Zubar, nemoš zubar, ostane mi kockica onoliko. Jel, brašo, da te pitam ja. Dok li ću još morati ovdje ovako da čekam? Pa javio se Lep i on je rekao za jedno sad ti po plafon. Ej, kad bi ja moje pacijente ostavio toliko da čekaju, mogu bi odmah da zatvorim radnju. Šta, vi ste doktor isto? Ne, ja sam 17 horizontalno. Šta ste 17 horizontalno? Postavili smo vas direktno vertikalno da ne biste zbog potresa mozga i... Ma ne to, ne to, nego ja sam onaj koji popravlja zube. Stomatolog. Ajde, piši. Stomatolog. Svaka čast. Jeli, mogu nešto da vas zamolim? U vezi krštenica? Ne. Nego, ako možete malo da mi pogledate zube... Pa i sad pobeći ne mogu. Ajde, ziljima. Ovo je dvanje, olio, nenina. Šestica vas bole već dva meseca. I nadam je olio kad ugriza. Užasno boli kad ugriza. Pa vidim sad, aj malo glavu levo samo. Aha, dobro. A u ima tamo neki. Uuu, ima neki karijes. Mora da se popravlja. Mora. Evo, zakazat ću vam ja kod mene, znaš, a daću vam i vizit kartu ako mi ikad puste odavno. Šta vam ovo govori, ne? Pa, može. Možete da mi pomognete. Evo, imam flašu rakije ovde u rancu. Vidiš? Šumaća! Pa ja peku, znaš. Samo da uzmem čašu. Ne! Šta ćeš, nemoj, gubiš vreme, daj iz flaše. Iz flaše, ovako? Da, pa kako ne. Juj, izvinite, molim vas, ako sam vas malo... O, pa to je ono pravo, što imam? Ali imam ja nešto još iz ovo... Seži samo, šta?
Moja i baba lično ljutila i kiselila. Joj, pa ti znaš, jel, a jel tako? Sad pomirište, pomirište vam. Što da li peku? Prže, čoveče, prže. Evo, Miro, sad ne smijete da budete tužni. Jao, gosim peju, šta je to? Evo, izvolite, mali poklon za vas. Imamo mi i naš kolektiv, jeli? Joj, gosim peju, baš ste ljubazni. Probajte to sad. Je to nešto za oblačenje? Jes, jes. To nose sve djevojke kod nas tamo kući, okle ja dolazim. I kad vi to obučete, onda ću se ja osjećat kao kući da sam. Ma nemojte. Pa dobro, ako ćete se vi osjećati kao kod kuće. Hoću, hoću. Niki, zatvori oči. Da, imaš. Smuri, smuri, smuri. And now, open your eyes. Pogledaj. Šta je to? Evo poklon. Vivi, da nisi sad otišao da ga kupiš? Ja, Leki, pa sad sam ga tamo našao, malo pre mi ispao. A dobro, a šta je unutra? Probaj pa ćeš vidjeti. Je li nešto da o... Ovičan? Ja kad sam vidio ove ribe u Americi kako to nosi, rekao, jao, kako će ovo da stoji moje ribe? Čekaj, šta si rekao, ti si u Americi gledao ribe? Mislim, gledao sam kako im stoji, a zamišljao sebe. Da mi nikada više nisi to uradio, jasno? Dobro, ajde, probaj. Hoću, ali zažmuri. I okreni se. I okreni se, dobro. Ajde. Čekaj. Peo? E? A šta bi ono rekao ste, odakle ste? Iz Crne Gore, iz plemena Bratonožića. Što je to? Kako ste se to obukli? Pa to ste mi vi dali. A nisam vam ja to da. A sramot, a pogled, a ne, to mora da je oni Veso nešto zamutio. A sramot, pogled, ajte vi presvučite se, a ja ću vidjet sa Vesom to. A sramota. Kada nismo iz plemena Bratonožića, no iz plemena Sijuksa. Pi! Usim Pejo, sve u redu? Jedno nešto me ziga po desnoj strani, paša. Evo, sad ću ja brzo. Ne morate mi žuri, polako samo. Alo, Ankice, daj mi Miju. Aha, a hoću da mu kažem nešto za ovaj duvan što mi je poslao. Odličan je. E, a nije kući, jel? Pa kad se ja dođe kući? Kako neće? Gde? Tu je. U zatvoru. Zašto u zatvoru, pobu? Koji zatvor? Zbog duva. A nije bio samo duvan? Šta je bilo? Trava. Pa šta? Trava? Kako da? Koja trava? Slušaj. Ona trava! Ona, da, daj. Ojebem te! Ma ne tebe, Ankice. Ajde, zdravo. Uveo sam primariju sa umračni sve droge. Kuku, ako me provale, ode posao, ode Veso. Samo mi fali još policija. Ja, braku, još nekih problema. A imam nešto, nema veze. Evo, nego kažite mene, ima još one trave, travarice. A travarice, nema, sve smo, u stvari, sve ste popili. Dobro, slušaj, a ima još oni ljuti feferona? Feferona, isto nema, sve ste pojeli. Pa da, zato mi si ovoliko piški, moram da idem da iscedim guštera. A hoćete da iscedite u patku, u gusku? Pa ne mogu, ja tako moram ako muški. Što ječki. Ne mogu da pišem neke životinje. Ja ne smijem da vas odvezujem, ali ajde reći ćemo taj problem. Ajde. Ali moramo prvo da nađemo drogiranog primarijusa. Ne, neću ni u primarijusa da pišem. A ne mislim da pišate u njega, nego da ga pronađemo. Da ne napravi neki belaj. Ajde. Evo. Može, a? Evo. Ajde. Pogledaj. Jebote, šta je to? Samo mi reci gde si to kupio, ovde na pijaci. Ne, Maco, kupio sam u indijanskom rezervatu. Ne, nego ovde na
pijac, a u indijanskom rezervatu znala sam da tamo ima jedno pleme, ali ne znam što su šumadinci. Ne, mislim da su crnogorci, jel tako? Čekaj, lepo sam kupio indijansku narodnu nošnju za tebe, ali ne. Tebe je sa zezno, sigurno je zamenio sa onim, jao. Meso, meso, gde si? Čef. Pa dobro, ovde ću ovo dostaviti. Meso, gde si? O, ovde ću ovo dostaviti. Meso, gde si? Ovde ću još jednom da izbrojim. Jedan. Solčence sije, na Zlatiboru solčence sije. Dobar dan. Na tim čibarama lučno je. Izvinite, gospodin Pejo, dobar dan. Dobar dan, moj vešo, moramo nešto da se dogovorimo. Ne mogu sad, imam hitan slučaj da će gospodinu Rudiju da popusti Slavina. Jeste, jako je hitno. Da. Vrat će se ja. Ajde, ajde sad. Pun levi, ajde. Evo, evo, završi, završi, samo trenutak. Ova, dobro, dobro. Ko ti dao dozvolu, moj? Ajde sad. Ajde sad, samo trenutak. Opet levi. Ajde sad. Dobre. Zano, se zaneste malo i vi. Alo, evo, evo. Dobro, dobro. Sad polako, to je pa sad. Ajmo sad, gospodine Rudi, ajde. Da vas nagnem lepo ovde. Užuri sam, užuri sam. Evo ga. Ajde, evo, dobro, dobro, dobro. E, tako. Samo nemojte sami se upišati u gaći. Ajde, izvedite ga. Pa, ruke su mi potpuno vezane, ne mogu da ga dovatim. E, pa sad, pa stade, jel treba ja da... Pa da. Ajde, užuri sam. Ali ako pisnete nekom ovome... Us. Neću, neću ništa. Ajde samo, ajde. Ajde, ajde evo. Ajde. Ama malo nije... Je li ovo? Nije, pa đavo je to, sakrije se ponekad. Šta vam je ovo? Aha. Imate dva? Pa dva. A ne, nije, to su vam... Aha. A nije, to je... Ajde samo. Aha, ovo. A, jo, jo. Šta je bilo? Pa ladne su ti ruke. Nemojte sad da mi izvoljevate ovde. Dobro. Ajde, pisajte kad je već napolju, ajde. Ama mogu se... Dobro, ajde sad. Ajde. Jebote! Jebote! Ovo je bilo za dlaku. Čekaj! Nisam došao do 20. A mora da ste pretrali. Čim je on počeo pi, pi, pi? Pi. Znate šta, gospodine primarius, vreme je da malo prekinete sa tim duvanom. Ne. Ja ću sada ovo da sklonim, da ne bi policija sklonila mene, razumete? Veso! Eto tako, kapu ti nisam mogao spasiti, pošla je ugovna. Dakle, ništa gore od drogiranih doktora. E, našasa ga sa glavom u šolju. Jeste dobro, striče Rudi? E, možda dišeš sad, ajde. Pa ovo je odlično za visinske pripreme. Bitno da ste vi, dobro. E, hoćemo idemo tamo da čekamo slikanje. Da, pa imam ja fotoaparat u džepu dranca tamo. Ba, ne na to slikanje, na rengen sam mislio. Dobro, da sakrijem ovo, majku. Sve jedno. Au, vruće ovo. Striče Rudi, pomerite se samo malo evo, da vam popravim ovo. Koliko mogu, ja evo, još pomažem. Evo, odlično još. Ajde. Samo ja, Pa radi što hoće. Odlično, di. Vozi Idemo samo. Idemo sada, čekamo regiju. Pa moši na kuponik. Ajde. Polako. Sad pazi kako je ovo, pa nemoj vrtiti. Na planinca, hajmo. Ajde. Na planinca. Da. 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 Ajde, moži, Mičko. Veso! Čekajte malo, gospodine Rudi. Samo da vas namestim lepo. Samo polako. Veš, brate moj rođeni, kaj ti mene da oslobodiš? Sad čekajte samo još malo, sad će lepi da dođe. Ja, misliš kako bilo da se ja nagodim sa tvojim šefu?
Pa misli da će to teško ići. Što? Pa ja ću to ovako, kolega, skoro dostojanstveno. Ne, ovo je naš šef. Po primarju se Guđena, ovo je gospodin Rudi. On je stric doktora Zeca. Povredio se, pa ga naši doktori pregledaju ovdje. A mi onda popili ovdje kilo ove travarice i pojeli jedno pola kila ovih ljutih feferona. Feferona! Pa onda ćete da prdite vatrene strele. Zapalit ćete nam kliniku. Slušaj, doktore primarije, primarije se Guđena. Slušaj, ja sam pao sa 200 metara u duboki bezdan. Dotakao sam dno života. Sad ovi vaši hoće da mi slikava, meni nije ništa. Pa slikajte se. Slikajte se, hoćete ulje, grafiku, tempere. Gospodine Rudi, strpite se i malo, ja ću da odnesem primariju sad. Dođite, gospodine primarije. Gde mi je Lula? Sad ću da damo. Gde mi je Lula? Sad će Lulica, evo ide. Ide Lulica. Ja, odlično. Ovdje su svi šašemi. Kanda se nešto dimi. Gde se ništa zapali. Evo, dobro. Hoće da se slikaju, kaže, pa slikajte se. Smešan je taj tvoj stric. Ma nije to moj stric, to je stric doktora Zeca. Moj stric, a šta je, profesor, jeste u redu? Da, što? Ja mislim da je to done Lule. Primariju se, pušili ste Lule. Ne da sam pušio, nego u svakoj prostoriji po 20 puta. Ali samo 20 puta zbog alarma. Pi, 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 pi. Šta pi, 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 pi? Ma proti požarni alarma. Jedna sam stigao da ga ugasio. Na vreme, sve bi nas voda potopio. Če, je li to kao ovo? Ma jest, isto tako. U, jebo se! Au, čekaj! E, nešto da se nešto pita. Nemamo sad vremena! Vadi me odavde, vadi me odavde! Tu, kako peče, kako peče! To ti je zato što si jeo feferone! Sad ćeš da se lansiraš! Evo, sliko, samo... Ajde, tu je u čepu! Daš, ajde, požuri, požuri samo! Evo ga! Znaš kako me peče, guzica? Ej, konačno! Jaura! Da vidim sad! Evo, šta gledaš, da igra mečka, viš da mi nije ništa. Sad samo moram malo da se razgibam, znaš, zato što sam dugo bio zavezan. Pa čekaj, čeče, pa! To je to delce! Šta? Pa to tako malo. Pa skupilo se od vode. Da, jel mi sad veruješ? Pa naravno, ljubavi. Meni će biti premalo, ali bebići za par godina taman. A ovo je moje. Samo vi pasite malo. I šta sad, Striko, ideš kući, a? Idem kući, naravno. Pa onda, kako bi vi, planinari, rekli... Sretno! Pa da mi njega ipak slikamo. Ej, fotoaparat mi je u džepu od ranca. Fifi, pa kako si mogao to da uzmeš Šaranu? Pa šta da ti kažem, ja sam lepo rekao onim devojkama u radnji da mi treba fotrola i to kožna fotrola za telefon, a one su se da li zbunile, da li šta pa mi dale ovo. Pa kako si mogao da pomešaš fotrolu sa ovim... Pa ne su upakole, nisam ja pomešao. Šaran ih neće, a? Ni, kaže, nosio bi rado zbog mene, ali su mu velike, kaže, sve mu landare. Ma da, no. Njemu su velike, a? A šta misliš da bi ti probao, mislim, ako su vidio materijal,
Pa ne, ništa ja protiv, znaš, nego ako su njemu veliki, onda su meni sigurno mali. Bojim se, znaš, da mi ne steže, pa ne, evo, čekaj da ti kaži. Nisi ti, majke, imaš... Znaš, veći mi je problem ovog pozadnje, mada možda i korisno. Ne, ma, znaš šta, vidi, oni stoji bokovi uski, to bi baš ono... Dobro, Liki, dobro, dobro. Mislim, ti znaš da ako ti to želiš, ja sam spreman na sve.